Dobar dan, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci, seljanke, režimski i nerežimski novinari i svi ostali koji nas sa pažnjom pratite. Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Nešto drugačije. Moje ime je Hana Adrović, a moj današnji gost je novinar Balkanske istraživačke mreže, BIRN. Dobro večer. Sačekajte, najveća besmislica je kada vi kažete... Kada vi... Dobar dan. On je takođe i nosilac laskavih titula koje se manifestuju sintagmama istraživački novinar i uticajni tviteraš i bez mnogo daljeg odlaganja predstavit ću vam mog današnjeg gosta, on je Slobodan Georgijev. Slobodane, dobar dan. Dobar dan. Kako si? Ja, što je rekao predsjednik, to me dugo niko nije pitao. Da, evo ja te pitam i verujem da bi... Hvala ti na tom pitanju. Mislim da me neki virus napao. Nešto te lomi. Da, nešto me lomi, ali ne znam šta je. Dakle, valjda ću da preteknem. Valjda ćeš da preživiš do kraja. Ako se ne svestiš, mi smo spremni. Samo da znaš. Pa dobro, to nisi morala sad odmah da kažeš. To smo mogli da izvedemo na kraju, ali dobro. Okej, nema veze. Ja volim to u startu sve da se dogovorimo, da znamo prosto na čemu smo. Da znamo na čemu smo. Ono je svešćivanje. Da. Kakva je za tebe, Slobodane, bila 2017. godina? Da li si zadovoljan svojim učinkom u 2017. Jo, kakvo pitanje, pazi, da li sam zadovoljan svojim učinkom? Onim što si podario ljudskoj vrsti. Da, dakle, mislim da sam uradio možda par nekih dobrih stvari u poslu, dakle, kojim se bavim, a činjenica da još kao radim i da postoji taj naš mali BIRN ili vreme za koje pišem, mislim da je dovoljan pokazatelj da nešto radimo i da to još uvek nekog zanima i da od toga ima neke vajde i za nas i za ljude koji to vole da čitaju, gledaju, slušaju i tako dalje. Ja inače mislim da je 2017. godina bila neka vrsta prekretnice i da će ova 2018. da bude mnogo važna neka godina. 2017. mi je bila kao neka priprema za nešto što će da se desi. Sad, ako mi ti pitaš šta će to da se desi, ja nemam pojma, ali imam prosto osjećanje da će ova godina biti vrlo, vrlo uzbudljiva. To je intuicija neka možda. Pa da, neka ženska intuicija. Neka ženska intuicija. Evo, kad smo kod ženske intuicije, intuitivno sam osjetila da treba te poslužim čajem, sada. Da ne pokvarimo redosled. Da ne pokvarimo redosled, a i rekao si da te lomi neki virus, pa možda ti pomogne ovo. Ja ti garantujem, u stvari, da će ovaj čaj da ti izleči danas. I mi imamo običaj da nazdravimo čajem u ovoj emisiji. Da se kucnemo. Da se kucnemo. Oni su se zdravili, mi se kucnemo. Hoćemo 4 puta? Ajmo 4 tokom cijele emisije, da bude sve kad se sabere 4, a sad ćemo živeli. Evo ovako. Ti si na svom Twitter nalogu, gde imaš nešto više od 22.500 pratilaca, objavio da ćeš danas kod mene u emisiji sve da priznaš. Da, da. I sad ću ja prvo da te pitam, da ti lepo priznaš šta se to desilo sa Anom Brnabić. Misliš na gostovanje? Mislim na gostovanje, rukovanje, neki bi rekli klečanje. Jeste, da ja sam procenjeno je, dakle, u ovom delu javnosti koje sebe vidi kao opoziciju, a i mene vidi kao opoziciju, što ja nisam na taj način, mislim na jedan politički način. Da sam ja previše bio blagonaklon kada sam bio na tom prijemu koje je Vlada Srbije organizovala za novinare svih redakcija beogradskih medija tamo negde pred Novu godinu. Koji povod je bio? Pa povod je, to je neki uobičajeni valjda koktel. Ja sam sad, mislim, bio prvi put u životu i prvi put sam bio pozvan. I mislim da sam bio pozvan zato što, to sam već negde govorio, da sam bio pozvan zato što Anu Brnabić znam iz vremena kada ona nije bila u Vladi Srbije, dakle kada je bila civil. Mislim da sam po toj liniji pozvan na taj prijem. Na tom prijemu su bili bukvalno svi, da kažem, urednici, novinari svih redakcija beogradskih medija, osim nisam vidio recimo ljude iz Informera, Srpskog telegrafa i sa Pinka. Možda ih je bilo, ali ja ih nisam tamo vidio na tom prijemu, ali ta slika koja je okačena bila na Twitteru, koju sam onda ja dalje podelio, pa je izazvala neku, da kažem, lavinu komentara. 2-3 dana sam bio trend na toj društvenoj mreži zbog toga. Meni sad može pokaže dve stvari, dakle, ili da je ovo ludo društvo, ili da sam ja toliko važan
da je to nevjerovatno, da ja nisam svestan. A šta bi ti više volao da je od ta dva? Pa ne, ja ne mislim da sam ja toliko važan, dakle, zaista, dakle, i to, te reakcije koje su u većini zapravo bila rekao bih, šala na moj račun, što je u redu, zbog načina na koji sam se pozdravio sa Anom, pa sad mislim potpuno glupo da objašnjavam, dakle, kako ću se pozdraviti s nekim ko je toliko niži zapravo od tebe, dakle, ne znam kako bi inače trebalo da se kako pozdraviti s nekim. Kako bi se sad sam pozdravio? Pa dobro, ti sad sebi što možemo, ali rukovanje, da, standard. Da, desi kako si ovo, Da. Ali, kažem, dakle, to je nekako ljudima bilo zabavno, neki su ljudi koji inače poznajem, to zaista shvatili kao, što je mene onako zaprepastilo, kao neku vrstu uvrede. Uvrede nečemu što mi predstavljamo, a ne znam ni ko smo to mi, ni šta to predstavljamo. Jer zaista se ja ne predstavljam lažno, dakle, ja hoću da verujem da sam ja novinar neki, trudim se da se time bavim, tako se i predstavljam, znači ne predstavljam se lažno, ne govorim da sam nešto drugo, ali je moguće da zbog tog angažmana na toj društvenoj mreži su ljudi nešto drugo videli u meni, verovatno zbog komentara koje tamo tako blagonaklono ostavljam svakog dana. Pa se iz toga, dakle, rodila neka percepcija koja je onda sve to. I ta percepcija je bila da si ti sada kao, to smo mogli da vidimo, režimski novinar. Jesi ti režimski novinar? Jeste, konačno sam postao režimski... Hoćeš da priznaš sada da si režimski novinar? Da, konačno sam postao režimski novinar. I nadam se da će to doneti mi i neke privilegije, dakle, da ću ja da izađem iz te... Ja sad očekujem da... Iz te, da kažem, medijske margine na kojoj se nalazim i tako dalje, sad ću ovdje da postanem... Da, neko središte, neki mainstream. Ne znam, ali će ljudi da se jave da nagrade taj moj potez. Recimo, odeš na Pink da gostuješ... Pa ne mogu da idem na Pink da gostujem, stvarno. Imao sam tamo pozive, ali ne mogu da idem, Tako da, nije to baš... To onda nećemo. Nije to baš zdrava atmosfera. A ti si pomenuo na Twitteru kao jedan od tih komentara i odgovora na te, tako ćemo ih nazvati, prozivke koje su ti upućene, da je Ana Brnabić rekla da će ti dati negdje iza Božića intervju. Pa da te pitam sad kada će te intervju sa Anom Brnabić? Evo, danas smo se dopisivali, pošto me stalno ljudi pitaju kad će, ja isto nju pitam i ne znam, kažu da će da bude. Kaže da će da bude, pa da rekla iza Božića. Malo se šalimo s tim, stvar nije toliko neozbiljna. Zato što vlada Srbije i Vučić kao predsjednik, kao vođa svega, imaju veliki problem naravno sa ovom malom grupom medija koje se buni naravno opravdano, ne zbog toga što nas prisluškuju, prati i tako dalje, neka to rade, živi bili, ako je, ne znam, 50 novinara u Srbiji glavna pretnja režimu i državi, onda ta država nema nikakvih problema i samo nek nastave slobodno da slušaju, da prate i tako neka rade. Ali nije to, dakle, vlada se ova trudi, Ana se trudi da pokaže da ona ne diskriminiše medije, dakle, u smislu mi smo otvoreni za sve medije, tralala, i onda je zapravo to izazov, dakle, izazov i za njih, da oni to i urade, tako da moj posao da budem uporan, tako da ću ja čekati. Ti naravno sačekaj, ali molim te da pitaš šta je mislila pod onim, kako to novinari nekažnjeno kopaju po imovini političara, bio neki komentar. Ajde da to malo razjasnimo, pošto ja volim da pametujem u svemu, pa ću to da objasnim, onako kako ja vidim. Kako ti vidiš, da. Da, dakle, mislim da je potpuno nevažno, dakle, kako predsjednica vlade, predsjednik države ocenjuju rad medija dok god ne diskriminišu medije. Samo zato što oni diskriminišu medije, u smislu da oni neće da razgovaraju baš sa svima, ta izjava ima neko značenje. Inače, kako da vam kažem, Ana Brnabić ne zna ništa o medijima. Kao Vučić zna, on je ipak bio izveštač, radio je kao novinar jedno vreme dok je trajao rat u Bosni, tako da ono medijima nešto zna. Ana ne zna, ona se nije bila nikad, čak ni koliko ja znam, volonter, novinar, tako dalje, ne zna o medijima puno. I donosi tako ocene kakve njoj izgleda da su primerene. Naravno da je imovina političara je prva stvar. Dakle, ako smo mi demokratsko društvo, ako nismo demokratsko društvo, onda oni treba da, ne znam, prvo suspenduju, recimo, zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja,
da lepo uvedu cenzuru, dakle da odrede telo koje će da pregleda sav medijski sadržaj koji se objavljuje i da tako rade, dakle da naprave neku vrstu Erdogan Srbije. Ako su za to, ako nisu za to, onda žao mi je, dakle moraju to da trpe, moraju da daju odgovore i kakvu imovinu imaju pre nego što su ušli u politiku i šta su stekli dok su u politici i kada im neko pokloni za rođendan, moraju da prijave ako je poklon vredniji, mislim, od 5.000 dinara i to treba, dakle, i kada vam neko u emisiji, recimo, ili pre emisije pokloni kravatu, kao što je jednom prilikom Gerhard Schröder poklonio Vučiću, pošto ja pretpostavljam da Gerhard Schröder ne kupuje jeftine stvari. Vrlo moguće, da. Da, čini mi se da recimo i takva stvar treba bude, na primjer, prijavljena ako smo demokratska država. Tako da novinari će uvek se truditi da iskopaju nešto o političarima, političari će uvek se truditi da sakriju. I to je ta vrsta igre. Sad, nevolja nastane onda kada jedna strana ne priznaje drugoj da ona to može da radi. Kao što se nama zapravo ne priznaje da mi možemo da radimo naš posao. Razumete? Pa nam onda poturaju tabloide za novine, tabloidne TV stanice za prave TV stanice koji imaju informativni program i tako dalje. Dakle, ono što se zove fake news i što je svuda u svetu zapravo margina, to je kod nas u centru, da, mainstream. I to je naš zapravo glavni problem, a još veći problem kada ljudi iz vlasti kao Ana Brnabić ili Vučić krenu da nas ubeđuju kako je to sve isto, kako je to sve normalno, kako to tako treba, da ti ljudi na nekom Pinku proizvode prave vesti i tako dalje. Ne proizvode prave vesti, ne, to nije pravi informativni program. Možete da se udarate petama u dupe koliko hoćete, to nije to. Znači, hoćeš da kažeš da je to propagandna mašinerija, hoćemo tako to da nazovemo? Pa dobro, to su PR službe, dakle. Ja inače doživljavam sve mainstream medije manje više u Srbiji kao PR službe vlade, vladinih agencija, nazvali kako god. To hoćemo i zato se i zapravo desilo da neki mali mediji kao što je naš, dakle, u Birnu, ili Krik, ili Cins, ili Insider, dakle neki potpuno, rekao bih, off medijski projekti koji bi inače postojali svud u svetu, ali bi se bavili specifičnim stvarima, pojavljivali bi se kad imaju neke velike priče, zapravo postoji neka vrsta pravog medija, jer ljudi prepoznaju da ovo što im se servira u 7:30 ili u 6:30 nije to. Nije dovoljno. Pa ne da nije dovoljno, nego to ne postoji, dakle to su lažne priče, to su PR sadržaji, znači to nije pravi novinarski sadržaj. Što bi mi mladi rekli content. Tako je, content, znači nije pravi content, to je PR content, to je još lakše, znači to je to. Ok, a pošto si rekao da će Askaš sa Anom Brnabić, da li imaš neke novosti možda za koje mi ne znamo? Kad će biti ti izbori? Hoće biti i parlamentarni ili samo gradski? Ne znam, još god ne mogu da donesu neku odluku na koju su se obavezali ili nešto su obećali da će da urade, oni raspišu neke izbore. Ovde imaju dodatni problem, dakle u Beogradu, što ja mislim generalno ljudi nisu za njih u većini, oni to znaju. Ove rubne, da kažem, opštine tu mogu nešto da pokriju, podane neke paketiće, voze ljude, ne znam, daju neke male privilegije. Ovde po gradu nešto se to neće desiti, što ne znači da će i opozicija dobiti te glasove. Mislim da Beograd onako dosta blaziran, da ljudi žive okej, da ih sve to mnogo ne zanima. Znači, otko znam, dobri su kafići, ima zabave. Mislim da ovde recimo slabija ta koncertna ponuda, poređenju sa tim ozloglašenim periodom vladavine demokratske stranke. Ako se sećaš, recimo tada si imao arenu cijele godine zakupljenu, svi živi su dolazili da sviraju, znači sad je neka mrka kapa, evo čak ni Scorpion se nismo uspeli da dočekamo, Panović je poludo zbog toga. Katastrofa. Da, ali inače mislim da je ovde sve okej, da ljudi dobro žive i da mnogo ne mare za te stvari. Znači mislim da se neće u Beogradu ništa mnogo promeniti? Pa ne znam, možda će se promeniti. Zavisi od ljudi koji će učestvati u kampanji. Okej, dobro. Drago mi je da konačno preko puta mene sedi jedan pravi novinar i da možemo ove sve novinarske teme, ja sam do sada uglavnom razgovarala sa ljudima iz kulturnog života, muzičkog i tako dalje. Da li prelistavaš dnevnu štampu? Da, ja sam zavisnik potpuni. Jel da? Svako jutro prvo to radim, ja čak na tom svom malom Twitter nalogu čak ponekad pravim onu rubriku prelistavanje sam za sebe, da ljudima preporučujem, bilo da je sadržaj dobar, bio da je spektakularno glup ili lažan, svejedno, tako da, mislim, novine
opet ću se pozvati na predsjednika, naučio sam da čitam uz novin, tako da pre nego što sam krenuo u školu. Znači sa 5,5 godina. I to je ostavilo veliki trag na tebe. Da, to je ostavilo ozbiljne posledice. Ozbiljne posledice, da. Okej, imamo ovde sad jednu naslovnu stranu, ja sam, moram priznati da odavno nisam videla lepšu i sadržajniju naslovnu stranu, to je naslovna strana nezavisnih dnevnih novina Informer za 6. 7. i 8. januar, oni su trobroj napravili i kaže, piše ovde najprodavanije i najčitanije novine u Srbiji, ja bih dodala i najjeftinije, sad ne znam da li to neke veze ima prosto, jedno sa drugim sa trećim, da. I sada tu imamo izjavu patrijarha, odnosno njegovu božićnu poslanicu koja je rekao rađajte se, množite se, imamo srpsku majku, tako je, Svetlanu Ražnatović, koja kaže pričestiću se u hramu Svetog Save, a imamo još jednu zanimljivu stvar, to je Informerova lista 10 najmoćnijih ljudi u Srbiji. Jesi imao pogled prilike da baciš pogled? Nažalost, evo ja sam se hvalio kako čitam novine svakog dana, ali to je period kada nisam bio na poslu, a mi na poslu dobijemo paket u kom Informera, a Informer zaista ne kupujem, tako da, evo, izvinjavam se što to nisam vidio tu. Nisi ispratio, okej. Naravno, na prvom mestu Aleksandar Vučić. Razume se. Ne znam da li nas je to iznenadilo. Pa dobro, možda je mogao da bude Nole, da je ostao prvi na listi, onako iz kurtoazije, ali... Jeste, ali ova lista piše da je to bez promene, dakle što znači da je prethodne godine isto bio na prvom mestu, znači tu se ništa ne menja. Da, okej, to smo zaključili. To je ta stabilnost. Na drugom mestu Miroslav Mišković, koji je, kaže, napredovao na listi odnosno na prošlu godinu za jedno mesto. Dakle, bio je treći, sada je drugi, najmoćniji čovjek u Srbiji. Nova na listi je Ana Brnabić, predsjednica Vlade Srbije, ona je treća. Već na četvrtom mestu, isto novi na listi, kaže Dragan Đilas, u potpisu biznismen. Da. Zanimljivo. Da, to su dobre uvek stvari za tabloide, to je ono što recimo Blic godinama radi, objavljene liste najmoćnijih, najuticajnijih ljudi, muških, ženskih, malih, velikih, poslovnih političara i tako dalje, medija, ne znam što već ne rade, i onda im je ukrao tu šemu malo pre nego što će Blic verovatno kasnije da objavljuje svoje liste. Ovde je zanimljivo da su oni stavili Miškovića na drugo mesto. Zašto je to zanimljivo? Zanimljivo je zato što kako on to moće? Osim što je verovatno najbogatiji čovjek u Srbiji. Mislim, najbogatiji u smislu da znamo da ima neku lovu, objektivno, i on to ne krije. Dakle, ima ovde bogatog sveta koji krivo i govore da nemaju ništa. Ali ovde je postavljeno to da bi, valjda, ovi čitoci znali sa kakvom se, u stvari, Nemani, koji je na prvom mestu, bori. Tako je. Ja, bez veze, znate, ako je on prvi, a Mišković je, na primjer, 10. Nema tu konteksta. Sad, tu nema ništa. I onda sad kada Vučić posle toga izađe i kaže da je to Miškovićeva koalicija, a eto ga i Đilas, dobri stari Miškov partner, se tu našao na listi, da se vratio u politiku, što je veliki politički događaj. Onda je to dobar prostor da se opravda sve ono, recimo sve one prethodne naslovne strane u kojima je Informer upozoravao Srbe, srpsku javnost, predviđao, dakle, tu koaliciju, taj tajkunski udar na ovog čestitog čoveka koji vodi Srbiju. Koji vodi na listi. I vodi na listi, hvala Bogu, jer on uspeva, dakle, uprko svemu, znači i to je njegova snaga, dakle, da uprko svemu, prosto zbog toga što ga ljudi vole, opstane i izbori se sa svim tim užasnim ljudima koji mu prete. Užasnim ljudima u nastavku liste. Tu se primećuje nekoliko drastičnih padova na listi. Recimo, Nebojša Stefanović je protekle godine bio na 5. sada je na 6. mestu, ali najviše je pao Vojislav Šešelj, za čak 6 mesta. Sada je na 10. mestu, deli 10. mesto sa Zoranom Mihajlović, koja je pala isto za jedno mesto. Pa dobro, to je tek, ako, evo, zabavimo se, komentarišemo bilo šta što je Informer objavio, Vojislav Šešelj na listi uticajnih ljudi, mislim, razumete, to je, ne znam kako bi to moglo i da na bilo kakav način... Da se objasni, čak i prošao, da. Neke osobe su ipak van konkurencije. On je 10. uticajan možda u Srpskoj radikalnoj stranci, nemam pojma. Tačno. Neke osobe su ipak van konkurencije, pa je tako, recimo, van konkurencije Milomir Marić, Aca Lukas, da vidim sličicu, patrijarh Irinej i, naravno, Vladimir Putin. Majke ti, šta piše za Marića, što je on van konkurencije, a tu je kao... Milomir Marić nije samo jedan od najboljih srpskih novinara, naš kolega. On je čovek televizije, njemu Srbi veruju više nego bilo kome iz sveta medija. A on to ne zloupotrebljava. I zato je realno i jeste moćan.
to piše? Znate šta, da ja sam pričao, znam čoveka i pričali smo o tome, to je jedno od tih prevara koje nam je ovaj sistem donao gde vi imate situaciju da takva televizija uopšte postoji, u etru, normalno, dakle. I kada bi sad se ovde malo sistem promenio, pa bi taj Happy otišao na kabel, nisam ja siguran da bi ti njegovi programi bili toliko gledani. Čudan jedan svat, to je ta jedna ekipa, on je jedan dinosaurus u svetu novinarstva, to je čovjek koji je uvek urednik. I to su meni zanimljivi ti likovi. Znači on jednom kada je postao urednik, 25 godina do kraja života će biti doživotni urednik. Da, doživotni urednik. Mislim da su tu neke sile umešale prste i da one malo upravljaju tom karijerom, što ne znači da on čovjek ne zna šta je novinarstvo ili tako dalje, zna on to, ali ništa posebno. Uređuje to na neki svoj način, okej. E sad, u donjem desnom uglu ove stranice imamo vesti da je Haradinaju, malo sad preskačemo sa teme na temu. Sad idemo na hardcore, tako je. Kaže, teško do vize za SAD. Odbijena mu je viza za Sjedinjene Američke Države, on je želeo da ode na molitveni doručak u Washington, ali nije, prosto to nije mu odobrena viza. Šta misliš, zašto se to sad dešava? Da li nije skupio su dokumentaciju, šta je bilo? Ne, dobro, sad ne znam da li da govorim ozbiljno ili da se malo šalimo. Kako god želiš. Dakle, nije mu odobrena viza jer je to vid pritiska naravno na njega i njegovu vladu, pošto on malo tamo se uzvrpoljio i počeo da radi neke stvari koje ne sme, koje se tiču uspostavljanja tog specijalnog suda za ratne zločine u Prištini i to mu je neka vrsta opomene. Da on ipak treba da se seti da nije on taj koji donosi odluke, nego da je on neko ko sprovodi odluke koje su već donete. I on to treba da radi. Dakle, ne treba on da misli mnogo i da tu nešto radi, nego treba da mu je set zadataka koji treba da obavi, kao što je dat set zadataka ranije Vučiću, kao što taj set zadataka imaju ovi u Bosni, kao što imaju u Makedoniji i tako dalje, imaju svoj domaći zadatak i treba da rade domaći zadatak, ne da tu se krevelje i da oni izmišljaju sad neke druge stvari, da oni se tripuju da će da vode neku samostalnu politiku, da će oni da budu nešto nezavisni i tako dalje. Sad kad smo kod tih domaćih zadataka, jedan od, ja sad pretpostavljam da je to isto neki domaći zadatak, ali da se tu sad neko malo setio da možda iskritikuje taj domaći zadatak, to je Amfilohije, koji je, kaže, mitropolit zaratio sa političarima, pošto je izjavio, da će Vučić izgleda, tako on kaže, prodati i predati Kosovo. Jedno su se tu javili, recimo Nikola Selaković se javio i rekao, Amfilohije se bavi vražbinama. Da, i sad je tu jedan fight. Mislim, kad smo već kod te hardcore... Kod hardcore segmenta. Ima nekoliko stvari oko toga. Prvo, misliš li da je to taj domaći zadatak koji Vučić dobio možda? Pa jeste. Dakle, jeste i zato sam pričao da je ova godina u tom smislu vrlo će biti zabavna. Mislim da tu neke stvari moraju da se završe. Sad, ako uspe da izbuksuje izbore, možda će probati da kupi neko vreme, da to ne bude odmah i tako dalje, vidjet ćemo. Ali, dve su stvari, znači, taj Amfilohije je vrlo problematičan jedan svat. Rista Radović, on se tako zove, to mu je civilno ime. Inače, njemu bio rođendan 7. januara, tako da sam ja pomislio jednu trutku da se on negde tamo nacvrcao, seli tamo, oni negde, nemam pojma, kod Ostrogom ili negde tamo Cetinski neki manastir, otko proizdeli neko vino. Da, neko manastirsko vino, da, i onda kao... ispekli prase, pa jeli, pili, pa onda on rekao, sad ću ja njima da kažem. Odvezamo si jezik, da. Jeste. Nemam ja nikakvo specijalno mišljenje, dakle, o njemu, kao ni o ovim mitropolitima Vučićevim, koji su se javili da brane Vučića. Ovim svetovnim mitropolitima. Jeste. Mada za Nikolu Selakovića, ne bih rekao, on je tu vrlo blizu, znači, ja mislim da on u nekom nastavku svoje karijere možda bude i patrijarh. Dakle, on tu može se kandiduje vrlo lako i po tom svom, ne znam za bratu. Nešto mi je s bratom je slab. Pa pustit će. A mi ne izgleda kao da ima materijal. Da. Tu mi je malo slab. Dobro, ima vremena. On je recimo, on meni ovako izgleda kao neko koji mogu bude neki patrijarh, na primjer, za nekih 20-30 godina. Možda. I on iz te perspektive malo brani Vučića, a s druge strane,
i taj Amfilohije kao i svi drugi koji predsjednik je pozvao na unutrašnji dijalog da se priča o tome. Tako je. Ovi ljudi iznose svoje stanovište, kako kaže Dijalog. predsjednik, pa valjda ja imam pravo da kažem šta mislim. Pa valjda i Amfilohije ima pravo. Amfilohije, bez obzira da mu je rođendan ili ne, ima pravo da kaže šta misli, tako da, okej je to tema za u danima kada se kao ništa ne dešava, imamo sad tu neku, kako kaže Ana Brnabić, dinamiku, i to je ta dinamika, da imaju i ovi tabloidi, da imaju neku temu, da oni mogu nešto staviti na naslovnu stranu, šta neku dinamiku, pošto inače nisu dinamični uopšte. Sad, još jedna hardcore tema. Ne možeš isto ubistvo da vrtiš 100 puta, a ne može da pišeš recimo o ovom ubistvu koje je bilo za Novu godinu. Ne može. Ili je nezgodno, to je neki kriminal ozbiljan, svašta je tu upleteno, umešano i onda bolje da to... Pa onda si mi dovatimo ove teme... Bolje da udri Amfilohije i tako dalje. Okej, cool. Kad smo kod tih hardcore tema, imamo još jednu... drugi put. Tek smo na drugom putu. Živjeli, slabo. Pre nego što pređemo na još jednu hardcore temu. I time ćemo završiti ovo prelistavanje novina. To je ova koncesija aerodroma Nikola Tesla. Da li si ispratio šta se desilo? Znači, u vrednosti za 501 milion, ja mislim se to. U trajanju 25 godina. Jest. Da. Jel misliš da tu postoji nešto diskutabilno? Meni je diskutabilan background. Dakle, nekoliko godina nazad se priča da je to da je aerodrom Nikola Tesla u stvari primer dobrog poslovanja. Dakle, da je on unapredio svoje poslovanje, da je doneo ne znam koliko love u srpski budžet i uopšte. Dakle, da je to prosto jedna firma koja je eksplodirala u poslednje 4 godine. Neki njeni bilansi to pokazuju realno, dakle da su oni profitabilna stvar. Ta uprava koju vodi Saša Vladisavljević očigledno dobro radila svoj posao i aerodrom je, rekao bih, jedna važna stvar za svaku zemlju, naročito za ovako malu zemlju, naročito za zemlju koja ima 2,5 aerodroma. Dakle, to je jedna suštinska stvar i zaista je pitanje da li takve stvari treba dati bilo kome spolja na upravljanje i kakvu mi to korist specijalno imamo. Mislim da je to ključno pitanje. Kakvu će korist građani Srbije imati od te koncesije? Kakvu korist ćemo mi imati od toga i zašto se, ako je to toliko dobro, ako je ova vlada Vučićeva u poslednjih 5 godina to toliko napredila, vozdigla, da je otprilike tamo negde po ovim okolnim aerodromima širom sveta ljudi čekaju, oni ne mogu, mi ne možemo da ih napakujemo koliko oni hoće da dođu i da vide Jelku u Beogradu. Zašto onda, šta će nam, očigledno da ovi ljudi koji su to vodili, znači da oni to znaju da rade, ne znam zašto država to prodaje, pod 1, pod 2, budžet je super, stalno se govori, predsjednik kaže, dugovi su smanjeni, furamo tu fiskalnu konsolidaciju ko niko, znači neverovatno smo dobri, sjajno nam sve ide. I onda se mi naravno pitamo otkud potreba za tim. Evo zamisli ti, bi ti prodavala, znači puna si love i sad kreneš, recimo, te tvoje cipele iznosiš na Kupindo, kao da prodam, mislim, da što bi to radila, kažeš, ne, što mi briga, nosila sam i sad neću više nikad, ali ovoj ne treba mi, kupit ću druge, imam love. Tako da i ovo to, dakle, to je neka muljavina, da li je to neko obećao, vidjet ćemo, dakle, možda ćemo dobiti neka te odgovore. Možda će biti neka dobra priča, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Novine prelistavanje smo završili. Prelazimo sada na drugi deo, na drugi segment, to je čitanje tweetova. Opa. Već smo pričali o tome koliko si aktivan na Twitteru. Imam samo službu, stvari, koja radi za mene. Službu koja, to sam htjela da te pitam. Imaš, dakle, službu koja pretražuje, pretpostavljam, šta drugi tweetuju o tebi. I koliko te često obaveštavaju? Imaš jutarnje briefing ili kako to izgleda? Ne, ja imam klonove koji u stvari održavaju moj nalog. Aha, okej. To su klonovi Slobe Georgijeva. Jeste, znači ne bih imao vremena da se time u toj meri bavim po 18,5 sati dnevno, tako da imam prosto te neke klonove koji klonove i klonove klonova. Da, održavaju taj nalog, koji je tako vremenom postao kao neki mali medij, sam za sebe. Da, 22.500 followera. Ma nema veze s followeri, nego ima neku nevjerojatnu posetu, znači, to je... Tako reći što bi mi mladi rekli reach. Da, reach je nevjerojatno, da. Reach je nevjerojatno potpuno. Okej, ja sam pretraživala... Veće od većine medija. Ja sam pretraživala tebe na Twitteru i pronašla sam nekih, ja mislim, ovdje imam 7 ili 8 komada tweetova od tebi i sada ću ti ih pročitati pa ćemo da ih prokomentariš, ako se slažeš. Okej. Dušan Milenković, @dmilenković, kaže Sloba Georgijev opet troluje po Lajni. Kako ti to troluješ? Kako izgleda tvoje trolovanje po Lajni?
za to trolovanje, znači to je besmislica. Znači ja mislim da ceo taj angažman tamo na toj društvenoj mreži je zapravo pokušaj na neki način uspostavljanja nekog dijaloga i postavljanja nekih pitanja ili tema koje inače ne možeš kao novinar da izguraš, realno. Aha, ti tako posmatraš. Da, dakle, ili kažem, nekad, znaš šta, znači neću ja da idem na konferencije za novinare da postavim nekom pitanje, imam pravo da mu postavim pitanje, a on ima pravo onda 2 sata da govori o tome i onda on mene da zatrpa koje kakvim glupostima, a ja nemam... Ko to tako radi, na primjer? Pa tako rade naše kolege koji misle da je u redu, dakle da se ide na, ne znam, recimo Vučićeve konferencije za medije i tako dalje, mislim da je to besmislena stvar. Ja sam 1000 puta govorio ljudi, pa to Pink prenosi, znači svejedno vam je, sednete tamo, pogledate ako je rekao nešto i pokupite, ako vam je to nešto važno. Znači to je po meni besmislica i to je fingiranje nekog dijaloga, dakle stvar je u dijalogu. Nevolja je u tome što je ovde dijalog zaboravljena, dakle reč, kategorija, to je pod 1, pod 2, društvene mreže su donele nešto što je, rekao bih, mnogo loše i sad ja kao neki čiča bi trebalo da kao upozorim na to, a to je da ljudi inače vole da, na društvenim mrežama vole da imaju istomišljenike. Znači oni ne vole to, kao to čim neko ne misli kao on je hejter, kao hejtuje. Troluje, hejtuje, svako je, nemam pojma, nije vidim. Kod nas je u mainstream medijima, na televiziji, kao i u novinama, ovim odvratnim tabloidima, znači glavni dijalog vam je dijalog iz ovih, kako se zove, realitija. I ljudi sad misle da je to u stvari dijalog. Oni sede oko nekog stola i teraju jedan drugog u 3 lepe. Da. Ili ono ko je koga natrčio, šta je bilo ono. I sad su ljudi, to je, ja mislim, najveća zapravo opasnost, ono kao društvena opasnost. Ne da li oni prikazuju seks ili govore ružne reči, nego što oni ne znaju da razgovaraju. A da se to u stvari predstavlja kao razgovor. Recimo kao neistomišljenik. Jeste. Pa kao Gagi protiv ovog Zmaja Čipova, protiv ovog... Ali jako zanimljivo što oni uvijek imaju jednog voditelja koji sedi na čelu stola i onda dozvoljava određenoj osobi kada treba da govori. Ne kažem, to je idiot... Imaju voditelja dijaloga u stvari. Ne, to je dakle idiotska stvar koja je prevladala. Jeste. I sad, ja sam kao neki mentor, dakle iz nekog prošlog vremena koji kaže ne. Nije to tako bilo. Ne razgovara se tako, nego ti kažeš neki argument, pa ti ja suočim s ovim, pa ti mene s ovim, pa da vidimo šta će tu da se desi. Treba poslušati ljude šta je dijalog. Ja sam jedna od budala koja se recimo raspravlja, kažete kako možete i s ovim botovima, s ovim ludacima, ovo ono. Pa da, ali s kim da razgovaraš? Znači, kod nas obično kažu to su ti ovi nepismeni, bez zuba, odvratni ovakvi, ne treba s njima razgovarati. Ali većina Srbije je takva. A mi ovde živimo, nažalost, ili na sreću. Mislim, to je tako. Da. I onda ja mislim da je u redu s tim ljudima razgovarati. Ali kad razgovaraš s njim da im ponudiš, da kažeš, čekaj, vidi, to nije tako, i da im kažeš zašto to nije tako. I to je ono što u stvari, to je ceo moj aktivizam na društvenim mrežama. Dakle, to je to. Zašto to radim, nisam baš skroz siguran, ali eto. Ali, eto, to smo, znači to trolovanje, objasnili smo šta je, jeste, da. Slobo troluješ, šta da ti kažem? Da, troluješ. Eto vidiš. Uzimaš mi vreme. Sad sam u stvari dokazao. To je to. Sledeći tweet je tweetovao Graforix, Miroslav Vujović Graforiđa, kaže Slobodan Georgijev je nova Jovana Đinđić. I ja mislim da je to ono, na konto onog je suis Sloba Georgijev, kada se desilo sve ovo sa Anom Brnabić, neko je stao u tvoju odbranu u stvari. Ne, ba Miroslav se zezao. Znači on je pre toga imao pošto on, ne znam da ljudi znaju, možda ne znaju to, on radi za Newsnet i inače je nevjerojatan grafičar, znači pravi one sve grafičke neke stvari za Newsnet i tu objavljuje, dakle inače na Twitteru objavljuje dosta tih šaljivih nekih, ajde kažem, ili infografija, ili zapravo on u stvari menja fotografije. I on je, na primjer, napravio tu fotografiju na kojoj se ja pozdravim sa Anom Brnabić, on je okrenuo stvari. On je mene smanjio, a njih je uvećao. Tako da izgleda da se ja ovako u stvari kao pozdravim. Da, što je možda neki realan odnos veličine. Da. I onda je to posle napisao, dakle, ne znam zašto je to uporedio. Ne znam zašto je to uporedio. Mislim da su onda ljudi na neki način peglali Jovanu kao, pazite, sad ono radi u vladi Srbije, pa šta? Pa šta? To je pod 1, pod 2, s druge strane su preterivali i oni koji su kao nešto branili, kao moles, to je kao Đinđićeva ćerka, pa dobro, ona je osoba, mislim, odrasla, ima svoje ime i prezime, svoju biografiju, svoje godine, ličnu kartu, pasoš, ona svesna sebe i tako dalje, može ona da izdrži to, nije to ništa strašno. Ali to isto govori o toj, kako da kažem, to je... Polarizacija. Nije polarizacija, to je
to je ta nervoza neka koja vlada svuda. I onda su ljudi su onako prvo preosetljivi, znači prvo su preosetljivi, a drugo, dakle ne mogu da izdrže, valjda onda zbog te osetljivosti, znači ne mogu da izdrže nikakav pritisak. Znači nikakav pritisak, znači ono neko mu napiše nešto, ej, kao vidi kakav si, on kao već poludeo, ono, kao nema uspavne noći. Nema nekog bildanja tenzije, nego je ta tenzija tu već. Nema veze, kao, većina tih stvari su čista, šala, šega. Komik. Ok, Malo gospoče, Ruki 2005 kaže, da li je moguće da vas loži Sloba Georgijev JBT? Da li je moguće da nas loži Sloba Georgijev? Kako ložiš ljude? Pa vidi, ne znam, ja ti kažem, to je meni fascinantno, znači tamo ima taj rič, što kažu deca, 6 miliona mesečno, znači meni je to nevjerovatno, nije mi jasno, ali, eto, otko znam, to tako funkcioniš. Da. I sad nemam pojma. Nećemo, možda neke stvari ne treba da otkrivamo. Ne znam, neke stvari treba da ostanu u domenu misticizma. Ne znam, moguće da ja govorim neke stvari koje ljudi prepoznaju kao nešto što bi oni rekli. A ne govore, zato što ne smiju da kažu. Ili nemaju rič od 6 miliona. Pa ne znam, dakle, nemam pojma. Dakle, eto, to je to. I onda se čak pojave i ovi koji imaju neki negativan komentar koji uvek volim da podelim onda dalje. Ok, sledeći tweet je malo, onako što bi rekli na engleskom jeziku, graphic. Ja ću ga pročitati. Penis peeling, položite dete, se zove nalog, kaže: Sloba Georgijev se rukovao sa Brnabićkom. Umesto da je kao sav normalan svet sa Twittera izvadio sablju, odsekao je glavu i onda tom istom glavom gađao Dačića da zatepasti Zoranu Mihajlović. Kakav amater od novinara. Da, pa dobro, to je dobar komentar. Ne znam što bi rekao, dakle, ok je to. To govori u prilog onome kako... To je neko ko me je u stvari branio, mislim branio. Da, evo neko ispod kaže, postoji nešto što se zove distanca, a boga mi bojkot. A onda položite dete i kaže, postoji nešto što se zove kompromis, a on se ne postiže tako što ne iskažeš minimum poštovanja, ali ja ne znam šta uopšte ima da se pregovara s ovim likovima. Pa da, to je to, dakle, to je, evo, o tome govorimo zapravo sve vreme. Da li ovde može da se razgovara ili ne može? Znači, da li može da se razgovara ili ne može? Većina ljudi misli da ne može da se razgovara. I da s nekim ljudima ne treba razgovarati. Neki čak misli da ne treba, tako. Da, Amerikanci kažu ne treba razgovarati sa teroristima. Kao ne pregovaram sa teroristima. Ali ja mislim da sa svima treba se razgovara. Dakle, kakvi god da su, šta god da su. A naročito, pazi, s ljudima koji odlučuju o tvom životu, kao mom i tvom životu. O tome kako će ova zemlja da izgleda za 5, 10 ili 50 godina. I sad ti da kažeš, ja neću s tom da razgovaram. Što ću ti ignorišem, kao to je ono. Okrenem se, ti će da nestaneš. Pa neće da nestane. Ti ćeš vidjeti tu i radit ćeš isto ono što radiš. Pa naravno, besmislica, znači ispadaš potpuna budala. Izvini Slobo, mislim da je vreme za treći put da treći put nazvamo. Da, može. Da se ne zaboravimo ipak. Eto. Ok, imamo još jedan, pamtim, ne brinem. Dakle, to je ta nevolja sa nedostatkom, rekao bih čak i spremnosti da se razgovara. Ili evo ti radiš ovaj program, vidjet ćeš, ako budeš probala da, kako da kažem, da dovedeš drugu stranu, ti ćeš identifikovati možda nekoga ko ti je zanimljiv za ovakvu vrstu sadržaja. Kako će on to ocenjivati, da će hteti, kao i ja, razumeš, znači... Mogu bi Đuku da pozovem. Pa Đuka će doći. Da. Đuka će doći, ali šta sam teo da kažem, ljudi će reći, brate, kao, pričaš Đuku, on je bizon, kao, on je kreten, kao, ko si njim, kao, s njim razgovaraš. Da, zamisli. Kao je, ti imaš neki stav o sebi, kao, pa ne možeš sa svaki. Znači, kao da je to ne... Kao da je razgovor nešto što je toliko ekskluzivno. A novinari, kao, treba to da rade, kao. Da razgovaraju. Što si ti novinar? Pa volim da pitam. I to je to, kao, što si to? Pa volim da postavim pitanje. Poslednji tweet je tweetovala opet Nataša, @natapoli, kaže: Slobodan Georgijev menja imena na Twitteru kao ja raspoloženje u PMS-u. Pa ne znaš što ti mišljao, to duhovito. Tweet ili promena im... Pa ne, to poređenje. Mislim da je čak vrlo na mestu. Ali pošto pretpostavljam da nisi žrtva PMS-a, kao... Da, kao nisam još uvijek, Da. Ne znam, to je Odakle potreba da menjaš? Koji ti je koncept? Da, evo, dakle, da otkrim tu nevjerojatnu tajnu. Da i to da priznaš. Da, evo, što kažu ovi radikali, evo ti jedna ekskluziva. Ekskluziva, zašto su Sloba Georgijev menja imena na Twitteru? Zato što su i ta imena po pravilu su zapravo komentar na nešto što ja mislim da je tog dana važno. Aha.
Eto, Okej. to je to. Da- Znači, samo ime je komentar. Da pojačaš taj dijalog. Pa, mislim, nešto, to je komentar. To ime bude zapravo komentar, a ponekad je čista provokacija, ponekad što ljudi zblanu, znači potpuno. Recimo, jedno vreme sam se zvao Miki Rakić, na primjer, tako da, onda su se ljudi gubili, kako? Onda mi pišu kao, koji si ti normalan? Kako možeš da staviš to ime? Sad si trenutno brka, I tako opet, da. jel' tako? Da, nisam imao neku inspiraciju, ništa me nije ponukalo. Dobro. Čak sam napisao malim slovima što me... Jeste, i to sam primetila. To je dobar šlagvord za sledeći segment i poslednji segment u ovoj emisiji, gde ćemo čuti šta nam naše omiljeno mitsko biće Bambi poručuje, ovog puta tebi. Slobo, da li si spreman? Da. Da vidimo. Bambi bi voleo kada bi Sloba Georgijev barem na jedan dan poneo Bambijevo ime na Twitteru. Dakle, Slobo, šta misliš o Bambijevoj ideji? Da budem Bambi na jedan dan? Bambi na jedan dan. Pa, to je najmanji problem, ali ja mislim da ovde postoji jedan Bambi koji je mnogo veći od tog Bambija. Koji je to Bambi? Pa to je ovaj Bambi koji svi jedu, dakle, koji pravi plazme i tako dalje. Tako da možda bi onda ljudi pomislili da sam ja napravio neki sporazum sa njima kao, recimo, neki ljudi koji su reklamirali mleko. Kao neki sponzorisani post. Pa, na primjer, da. Tako da ne znam. Da, možda ako ovaj Bambi uradi nešto spektakularno. Onda će biti jasno na kog se Bambija misli. Jeste, sigurno ću... Pošto ti već se baviš aktuelnostima. Da. Tako i onda ako on uradi nešto aktuelno... Ili neće što ja mislim da je aktuelno, a ljudi ne znaju pa hoću da pokažem, da kažem ono kao... Okej, dobro. Da, idite tamo. Ima nade. nade. Pogledajte ovu Hanu, nezanimljivo. Taj program nije loš. Jesi, da. Znači ima nade za Bambije. Hvala ti, Slobo, što si bio moj gost. Vama hvala što ste nas još jednom gledali. Pozivam vas da nas pratite na društvenim mrežama @nstdrgc na Facebooku, Twitteru i Instagramu. Uživajte u životu. A Sloba i ja ćemo se kucnuti četvrti put. I nekako ćemo se snaći uz ovaj čaj. I... šta još? Živela Srbija. Živela Srbija.